Srbija nije u dobrom stanju. Kada je zemlji tako, onda nisu potrebne ni velike parole, ni velike svađe, nisu potrebne ni velike prepirke. Potrebno je da svako od nas kome ove zemlje na srcu, svakome nazva da jeste živimo, u njoj će živjeti i naše dece i unuci, u njoj će živjeti i naše preci. Sada bi značalo i da razmisli o tome kojim nam putem valja dalje ići. Kada su stanja i situacije bolje, kada nema puno problema, onda možete da imate političke kampanje sa svađama, sa nameštajkama, sa prljavštinom. Ali ovo u Srbiji nije vreme za takve kampanje. Da vidimo gde je Srbija danas, gde je bila pre 4 godine. Pre 4 godine smo znali ko nam je prijatelj, a ko nam nije prijatelj. I da se ne kaže da svađam Srbiju sa bilo kim, neću potrebiti termin neprijatelji. Prijatelji su oni koji poštuju našu zemlju. Kao što su u našim životima prijatelji oni koji poštuju nas i našu porodicu. Nisu nam prijatelji oni koji našu zemlju ne poštuju. Oni koji smatraju da na delu naše zemlje postoji neka druga država. To smo sasvim jasno pre 4 godine znali. Znali smo da pomognemo našim prijateljima, da oni pomogu nama. Imali smo čvrstu politiku vezanu za suverenitet i integritet ove naše zemlje. Verovali smo da na Kosovu i Metohiji nisu ostali naši roditelji, pa da možemo kao raspi kuće za Kosovo i Metohiju tamo i prodamo. Kakva je situacija danas? Ja duboko verujem u dobroj nameri. Vlada Republike Srbije je pozvala misiju Evropske unije, pozvala EURES da dođe na Kosovo i Metohiju. Ja duboko verujem u dobroj nameri. Vlada Republike Srbije je odredila Francusku za srpskog strateškog partnera. Potpisan je sporazum predsednika Tadića i francuskog predsednika. Ja duboko verujem u dobroj nameri. Vlada Srbije je rekla dobro, građani Srbije koji žive van Kosova i Metohije dobijaju jednu vrstu pasoša, građani Srbije koji žive na Kosovu i Metohiji dobijaju drugu vrstu pasoša. Oni koji žive na Kosovu i Metohiji nisu belošeni. Ja zaista verujem, pošto duboko verujem da bez obzira na sve političke razlike među nama, svako od nas voli svoju zemlju, da su svi ovi potezi rađeni dobroj nameri. Ispostavilo se, međutim, da EUREX nije statusno neutralno. Da EUREX dovodi tačijeve carinike na administrativne prelaze. Da šef EUREX-a na konferenciji štampa u Prištini kaže da je on tu da sprovodi ustav Kosova. Videli smo takođe da se Francuska prema nama ne ponaša ni kao prijatelj, kao ni kao strateški partner. Da Francuska dok predsedava Savetom bezbednosti Ujedinjenih nacija ne da da se govori o trgovini ljudskim organima. Da Francuska UNESCO lobira da se srpski manastir na Kosovu i Metohiji proglase kosovskom svojinom. Da čak ne daju naše ministru spoljnih poslova Vuku Jeremiću. A on jeste ministar spoljnih poslova svih ljudi ovdje u ovoj sali. Možemo biti opozicija vlasti, ali ne možemo biti nikada opozicija svoje zemlje. Oni ne daju Vuku Jeremiću, mom ministru spoljnih poslova, da sedi na konsultacijama u Savetu bezbednosti, nego ga ostave ispred vrata. Oni ti neko ne žele moju zemlju. Oni ti neko ne žele mene. Svi ti potezi su zapravo dokaz proste činjenice. Da, bez obzira što ja duboko verujem da su svi ti potezi učinjeni u dobroj nameri, oni su bili pogrešni. Oni su bili rezultat loše i pogrešne procene. Rezultate loše i pogrešne procene imamo danas.
Danas se od nas jasno traži ono što je Demokratska stranka Srbije 2008. govorila da će se tražiti. Traži se suštinsko odustajanje od Kosova i Metohije kao uslov za evropske integracije. To je prosto elementarna činjenica. Dolaze strani državnici i kažu da ne mogu da postoje takozvane paralelne institucije na Kosovu i Metohiji. Za njih su one naravno paralelne. Za nas su jedine koje postoje. Logično, o Demokratskoj stranci Srbije govore kao stranci koja govori samo o Kosovu i Metohiji. Počeo sam sa Kosovu i Metohijom i verujem da pitanje države jeste glavno pitanje. Ali da posmatramo druge stvari. Obećano u prošloj kampanji od onih koji su pobedili i sastavili vladu 200.000 novih radnih mesta. Imam ih. Nemam ih. Obećano je da će do kraja 2008. godine Srbija biti kandidat za članstvo u Evropskoj uniji. Je li bila? Nije. Obećali su kada su sastavili takozvanu socijalno odgovornu vladu da će prosečna penzija u prvoj godini mandata vlade biti 70% prosečne plate, a u drugoj godini 80% prosečne plate. Oni među vama koji su penzioneri znaju da li je to istina ili nije. Nema potrebe da ja govorim o tome. Naša industrijska proizvodnja pada, naš broj nezaposlenih raste, budžetski deficit u Srbiji je veći nego ikad, 1.400.000.000 evra. Svake godine, dakle, Srbija potroši 1.400.000.000 evra više nego što zaradi. A kako je bilo pre 4 godine? Pre 4 godine, ona prva koštunična vlada, vlada koja je većinski bila vlada Demokratske stranke Srbije, je ostavila budžet u suficitu. Dakle, država je više zarađivala nego što je trošila. Kao i u kućnom budžetu, država je isti. Kada više trošite nego što zarađujete, a to je ono što su uspeli da naprave od Srbije danas, vi možete da uradite samo 2 stvari. Jedna je da počnete drastično da krešete troškove, druga je da prodajete vašu imovinu da bi nekako opstali. Naša država je u problemu i nema potrebe da se u kampanji koja će doći za naredne izbore priča bilo što osim istine. Ta istina neće biti laka i neće biti jednostavna. Ali ja duboko verujem u ovu zemlju. Verujem u ljude koji su u njoj. Verujem u ljude poput doktora Grujića. Verujem u ljude čije imena nešto znače. Koji su u svom životu nešto uradili. Verujem da ako svi mi zaista zasučemo rukava, krenemo da radimo, obračunamo se sa korupcijom, i počnemo da ulažemo samo jedino isključivo u proizvodnju. Ova zemlja može vrlo brzo da bude zaista zemlja prosperiteta. Nisam došao ovde previše da pričam, došao sam da bi razgovarao. Ono što prosto želim da vam kažem je, mi smo prošli izbor izgubili zato što smo govorili istinu. Dobili su ih oni koji su obećavali puno lijepih stvari. Nekad u životu lepo verovati u lepe stvari. Ali to što ćete poverovati u lepe stvari, ne znači da ćete lepe stvari i desiti. Bez obzira na sve, i u ovoj kampanji treba da govorimo samo jedino i isključivo istinu, treba da verujemo u svoju zemlju. Nemamo ni bolju, ni lepšu, ni drugu. Hvala.